dobrodošli nazad na Štreberi kanal. Danas za vas baš i nemam jako lepe vesti jer će cena hardvera u narednom periodu da drastično skoči, a to se posebno odnosi na SSD uređaje, možda i RAM, a ostale komponente po meni imaju jako visoku cenu, posebno grafičke karte i matične ploče. Više faktora o kojima ćemo danas u ovom klipu pričati će imati uticaj na cenu hardvera, a isto tako možda to utiče i na cenu naših licenci, pa bi bilo lepo da ukoliko vam potrebno što pre pazarite Windows Office, antivirus ili neke druge ključeve, link do našeg kupnog profila imate u opisu ovog videa, a mi se vidimo tamo. A da, ukoliko želite kratke vesti imate na YouTube Shortsu, Instagramu i TikToku. Ova tema se posebno odnosi na memorije, sa fokusom na SSD uređaje koje sadrže u sebi NAND čipove, jer je veliki nedostatak NAND čipova, a kad imate veliki nedostatak tih čipova imate i povećanje cene, a sa druge strane imate neka dešavanja na Korejskom poluostrvu, a isto tako i dešavanja u Crvenom moru. Ovo se posebno odnosi na kvalitetnije memorije sa više storidža, jer oni u sebi imaju NAND pakete koje sadrže 4 ili 8 NAND čipa na jednoj strani, da bi bili brži. Pojedini kupci NAND čipova, da ne kažem proizvođači SSD-ova, dižu svoje ugovore, tačnije plaćaju više za ove NAND čipove kako bi sebi obezbedili potrebne zalihe da snabdevaju tržište ove godine, pa će samo ovo povećanje ugovora imati i uticaj na cenu, jer dobro znate da uvek kupci plaćaju sve, a ne kompanije niti države, već mi obični smrtnici. A osim toga što ćemo imati veću cenu, tržište će se nivelisati tako što ćete imati i manje lagere, ali ujedno, kao što sam malo rekao, i veću cenu. Tako da dolazimo do nivelacije ili ti regulacije tržišta. Jer zaista, ukoliko ste kupili ili gledali cene SSD-a u prethodnom periodu, posebno početkom 2023. godine, imali su rekordno nisku cenu i takva niska cena jednostavno nije održiva za tržište i o tome smo pričali u nekom posebnom klipu. Ako ste planirali da kupite bilo koji SSD uređaj, ne pričamo o hard disku, već SSD uređajem u bilo kojem formatu koji u sebi sadrže NAND čipove, možda je to pravo vreme, iako su cene već visoke, u narednom periodu, da kažemo do kraja marta, se očekuje da ove cene eksplodiraju u nebesa i da vidimo još veće povećanje cena. Zato ili kupite sad ili čekajte da prođe ovaj talas visokih cena. Jer trenutno imamo tu regulaciju tržišta, tačnije potražnje i potrošnje. Ovo je samo jedan ciklus koji se dešava u rasponu od 3 do 5 godina i možda za nas kupce deluje jako ozbiljno, jako teško, ali ovo je stvarno jako zdravo za proizvođače čipova jer će tim obezbediti još jedan ciklus i još jedan rast svoje proizvodnje, svojih profita na duže staze. Sa druge strane, osim nedostatka RAM čipova koji se ili veštački ili prirodno generišu, imamo i dešavanje u Crvenom moru gde su jemenski Huti rešili da blokiraju sve partnere koji imaju saradnju sa Izraelom, pa tako transport do Holandije ili do Evrope jednostavno ne ide, a ukoliko hoćete da zaobiđete tu trasu morat ćete ići ispod Afrike, ispod Rta Dobre Nade, imate onda otvoreno more pa idete sve do Holandije, tu se može desiti svašta. I neka procena jeste da imate 30% više pređenih kilometara, što će oko 30 do 40% uticati na cenu, ali i samo vreme transporta ovih dobara. I naravno, sve ovo ponovo se dešava da Severna Koreja preti Južnoj Koreji, da imamo eskalaciju sukoba, jer dobro znate da se na tom južno-korejskom i severno-korejskom, ili tačnije korejskom poluostravu uvek dešavaju neke stvari, ali Južna Koreja je proizvođač čipova u ogromnoj meri gde zauzima 70% za RAM memorije ili ti memorije i 50% za NAND proizvodnju. Što znači da je Južna Koreja jako veliki igrač i sama vlada planira da uloži još veći novac u otvaranju novih fabrika, imaju projekat do 2046. godine. Znači 22 godine unapred. Znači 300 godine. Sve ovo čemu pričamo bi osim SSD-a moglo da uzdrma i tržište radnih memorija koje po meni posebno DDR5 i DDR4 imaju jako nisku cenu. Ja smo nedavno čep i ja kupili 64 GB po ceni od 200 nešto eura, nemojte mi držite za reč. Ja smatram da ta cena je jako niska, a možemo vidjeti povećanje u neko skorije vreme jer dobro znate da procesori danas više nisu skupi koliko i same matrične ploče i grafičke karte,
pa ostaje da vidimo da se cene povećaju za SSD i RAM module. A možda je sve ovo samo izgovor i veštačko podizanje cena kako bi kompanije profitirale, a nama, običnim kupcima, iz džepa ukoliko im je odakle izvukli još novca, jer je i dalje inflacija u jeku. Ništa drugari, hvala mi još jednom na izdvojenom vremenu, ja sam Račke, a mi se vidimo uskoro u nekom drugom klipu. Ćao se!